gimnastičari, tako, takmičari i ljubitelji tog velikog sporta. Ja vas srdačno pozdravljam na vašu utakmicu, treći put za srce, što nakon drugog niza godina ponovno organizujemo opštinsko takmičenje iz gimnastike, i to na više sprava. Nas izuzetno raduje što smo mi domaćini ovog takmičenja i što ste se u tako velikom broju odazvali poziv i učestvujete više godina na ovom opštinskom takmičenju. Ja vam želim puno uspeha, želim da date najviše od sebe i sve što možete dati od sebe, ali da budete računa o bezbednosti, da ne bude povreda, da bude lepih rezultata, da bude lepih skokova, da bude lepih vežbi na ovim malo opasnim, ali veoma lepih spravama. Sad, to su pripremili ovima ovdje su sada za lični centrum naše. To su igrani tamo, naravno da se imali, da se svi papirni nekoli, da se mogu, ja, dajte vam punost, da sada da se mogu svi vrata, što je bilo se tako, što je se noći kada uzavljaju u važnost, da je ćemo svi gledali, učite je jako da krišće čini, za manju napravljena gradaš, šikaraš i što rabate nikada sam. Tu sam naravno, odskače, jelene i što je više. Možemo se mnogo što učiniti.
Hvala